Izašla je informacija, valjda zbog racionalizacije, da nećemo više imati saobraćeni školski centar, a mi znamo mnogo toga, da su nam deca bila dobro obrazovana, da su na takmičenjama bila dobra, da nismo imali daleko bilo neke probleme i tako dalje i tako dalje. Kako će opština reaguje, ako uopšte moguće? Saobraćeni školski centar je vezan za bezbednost dece i mislim da je to prioritet broj 1. Ne znam za ko je i zašto tako odlučio, kasno smo obavešteni, ali smo spremni da reagujemo. Dakle, ako nam administrativno budu dozvolili, mi ćemo da obezbedimo novac za funkcionisanje saobraćenog školskog centra. Dakle, ne radi se o tome da li lokalna samouprava ima para ili nema, ja odgovorno tvrdim da ima. I ne radi se o tome da li imamo želje ili nemamo, odgovorno tvrdim da imamo želje. Radi se dakle o administrativnim procedurama i nadam se da su one najlakše otklonjene. Ako školska uprava iz Niša i Ministarstvo omladine, odnosno Ministarstvo prosvete, dozvoli nama da taj saobraćeni školski centar finansiramo, ako nam to ne ubraja u maksimalan broj zaposlenih, u čuvenu poziciju koju ne smemo da prekoračimo za subvencije, mi smo spremni da to finansiramo.